Pa ja sam rekao u gradskim vestima, pre 5-6 godina kad smo formirali prvi radni tim za analizu i razvoj IT sektora u Pirotu, nismo bili baš ni svesni da li taj sektor postoji, u kom broju, koliko sve uvrstiti u to, da li su firme koje rade u tom sektoru i puno freelancera postoje. Sad otprilike znamo i već smo dobar posao napravili, formiranje ZIP centra, inkubatora razvoja, omogućavanjem korišćenja prostorija, modernog i brzog interneta i meni je drago što je na kraju krajeva sve to postalo prebukirano i tesno. Dakle, treba ići u novu fazu razvoja IT sektora i formirali smo sad novu radnu grupu, uvrstili ljude koji su nosioci tog razvoja, kao što je Adrian Dumbar, koji ima već preko 20 zaposlenih, kao što su još neki ljudi iz tog sektora i želimo od njih da čujemo šta je to što lokalna samouprava u Pirotu može da napravi, da budemo što je moguće bolje za poslovanje u Pirotu, da se razlikujemo od drugih lokalnih samouprava, da im pomognemo više, da li je to prostor, da li je to neka druga infrastruktura, da li su to obuke, u ovom trenutku najviše nedostaju kadrovi iz te oblasti, dakle, verovatno je najprimarnije i najprioritetnije da uložimo novac u obuke. Obuke i stvaranje kadrova u IT sektoru nije ni brzo, ni jednostavno, ali već smo neke obuke sprovodili, osnovnog i višeg nivoa, sad će vjerojatno neke specijalizovane objekte, razrađuje se ideja da ljudi koji rade u tom sektoru naprave svoj program obuke, da ga mi prihvatimo i preko nacionalne službe čak i usvojimo, pa da ga omasovimo, da tako kažem, da mogu i drugi da pristupaju toj obuci. Dakle, od njih želimo da čujemo ideje. Prostor je sigurno jedan od problema, ja sam već prilikom ulaska na dogradnje doma vojske, ako se sećate, rekao da tamo imamo negde oko 1500 kvadrata novog prostora i sigurno je jedna od ideja da taj prostor, barem dve trećine tog prostora, 1000 nešto kvadrata, bude možda u funkciji nove faze razvoja IT sektora. Ja se nadam da ljudi u Pirotu računaju na to, da je poruka mladima da se vrate u Pirot, iz Pirota zasnuju radne odnose u IT sektoru, da oni Piroćanci koji su u Beogradu i u svetu znaju da mogu da se vrate i da možda i ogranke njihovih firme prenesu u Pirot i to nam je ideja. Mislim da ta ideja nije onako pretenciozna i uzaludna. Evo, ako se jedan čovjek iz Južnoafričke republike vratio, odnosno on je Južnoafrikanac, došao da živi u Pirot i ima 23 zaposlenih, mislim da nema bolje poruke nego njegove da je u Pirotu moguće dobro poslovati za strane firme. Dakle, ideja nam je da taj sektor koji donosi komociju u radu, da tako kažem, jer nije zavistan od lokacije, koristi nova znanja, a daje dobre prihode da razvijemo u Pirotu.